A kakav je bio osjećaj kad je pesma ti ušla odmah u trending, ni posle 24 sata mislim da nije prošlo? Ja sam se iskreno tresla kao prvo, zato što nikada ranije nisam objavila lirik video, nego prethodne dve pesme su bile sa spotom. I bilo me strah kako će publika da reaguje na to, pogotovo što je pesma dosta čudna i planirala sam jako dobar spot, onako dosta žargonski rečeno istripovan spot. I to je sve bilo onako u planu, a nisam ga i dalje snimila i planirala sam to da izađe, da to bude treća ili četvrta pesma, apsolutno ne prva. Tako je neki taj plan bio, ali eto. Je to sad usporilo ceo proces za album, za tvoje nastupe? Nije to usporilo, čak je ubrzao zapravo, jer prva pesma tek krajem marta trebalo da izađe, ali evo izašla je krajem februara. Reci mi, pošto je to sad se setila kad pričaš o negativnim komentarima, koliko je bilo mnogo više pozitivnih, bilo je i nekih negativnih gde su nalazili načine da te prozovu pod navodnicima kad si objavila pesmu. Kako si reagovala na to? Kako sam reagovala? Pa, svesna sam bila da je pesma onako čudna, da nije na prvu. I zato sam i htjela da predstavim sa spotom, ali nije ni važno, zato što stvarno sam sigurna, u kvalitet pesme jeste čudna, treba vremena da se priviknete na nju. Ali dobro, mislim, Bože moj, nisu svima ukusi isti, različiti su, tako da svako ima pravo da mu se ne sviđa. Naravno, kada neko komentariše nešto na nacionalnoj osnovi ili pominje moje roditelje, tako nešto, ti komentari će biti uklonjeni, jer ja uopšte ne želim da na mojim umetničkim projektima stoje komentari koji su uvredljivi ili bilo kakvi pljuvači i tako dalje. Nema potrebe, samo privlačim lošu energiju, tako dalje. Da. To što sam obrisala komentare... Da, tvoje pravo. Tako da. Je, da.